Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Vašković. Danas ćemo pripremati jedno starinsko jelo, baš zaista staro jelo, kada su žene imale, ne instant neke namirnice i dodatke, nego jednostavno povrće i od povrća i mesa pripremiti neko jelo koje je zaista ukusno i zdravo. Danas ću pripremiti ćufte na luku. To jelo ne zahteva mnogo namirnica, a ne zahteva ni mnogo vremena. Pravi se brzo, jelo je jednostavno, a verujte da je preukusno. Pa da krenem ja sa radom. Ja tu imam mladi luk, možete i jednu glavičicu starog luka, ali ja sam iskoristila zato što sad eto ima mladi luk, pa jedno dva struka mladog luka. Sa seckanog što možete sitnije, stavit ću jednu posudu. Nakon što sam dodala mladi luk, dodat ću malo soli, malo mega začina, i malo ću prvo rukom utrljati luk, možete ga malo propržiti, ali ja mislim da je ovako zdravije i ukusnije i nema mnogo masnoće. Jednostavno smekšate ga rukom, pošto je ipak to mladi luk. U to ću dodati ovako skoro jednu vezicu peršuna. Ja tu imam pola kilograma mlevenog mesa, možete koristiti bilo koje mleveno meso imate, znači može i junetina, i svinjsko mleveno meso, i piletina. Znači na vama je šta god volite i koje god meso koristite, koje trenutno imate u kući, da od njega pripremite. Tu imam potopljeno jedno veće parče, poput jedne male lepinje ili zemičke, u mleku. Potopljeno je mleko, odstajalo je i jednostavno ćete i cediti od mleka. Dodat ćemo smesi. Nakon što sam dodala hleba koji je bio potopljen u mleku, dodat ću biber. To je industrije, prehrambene industrije Mladost, ali ja sam sipala, lakše mi je ovakvu flašicu nego da sipam iz kesice. Dodat ću i leskovačku mlevenu začinsku papriku, jednu dve kašičice. I možemo sad dodati još malo, ja mislim, mega začina, jer jedna kašičica mislim da će mi biti malo, ali sve zavisi od ukusa. Dodat ću i jedno celo jaje. I normalno sve ćemo to lepo rukom izraditi. Evo ovako, smesa je tu, stavit ću je po strani i sad trebam iseckati luk i pripremiti. Ali pošto ovo treba da odstoji jedno desetak minuta, ja ću za to vreme popiti jedan ovako smuti od borovnice kompanije Artwood. A preporučujem i vama da kupite jer ćete biti oduševljeni. Fantazija, sad imam snage da nastavim dalje. Biće mi potrebno i ovako. Jedna starinska posuda, pošto je ovo starinski recept, jedna starinska posuda. U nju ću, mogu u nju da ulijem, ali ne moram, mogu da izmešam. Uzet ću ovako. Treba mi otprilike 700 do 800 grama crnog luka. I jednostavno ćete na rebarca izrezati crni luk. Evo ovako, nakon što sam narezala luk, uzet ću jednu šargarepu i nju ću tanko narezati na listiće. Thank you.
Evo ovako, pripremljen je luk, šargarepa, idemo tu sa mega začinom. Malo aleve paprike, izvinite, leskovačke crvene paprike, nije ovo aleva. Malo soli. Malo bibera u prahu, mlevenog. Malo ulja. Nije ni malo, 100 ml, malo popijem smoothie, krećem dalje. Evo ovako, samo kroz ruke malo ovako ćemo da propustimo luk. Šargarepu. I jednostavno poravnamo po samom dnu. I na redu dolazi ćufte. Kao što rekoh, nakon ovako poslaganog luka i šargarepe i smese koja je odstajala, jednostavno ćemo praviti loptice ili ćuftice, uvaljati u prezlu. I ređati na luku. Evo, nakon što smo poređala ćuftice, narezat ću paradajz na krugove. Izrezan paradajz jednostavno stavite preko i ubacite u rernu na 180 stepeni. Možete aluminijumskom folijom prekriti odozgo, a možete i pustiti da se ovako, ali da vam se paradajz da ne bi izgoreo, onda prekrite. I sad mi samo treba još malo vode, jedno možda pola litra, da ja to lepo prelijem. Nakon što sam poređala paradajz, dodat ću vodu, poobodim ovako sa strane, koliko da ogrezne crni luk, da on ne bi izgoreo, jedno 500, zavisno od činije. Evo ovako, pošto sam ja uzela ovako papir za pečenje, nisam trebala aluminijumsku foliju, obično, ja mislim da znate da zemljana i vatrostalna posuda idu u hladnu rernu, pa onda uključite. Ili ako hoćete u vrelu, onda morate zagrejati samu posudu. A pošto ja nisam zagrejala posudu, ubacit ću u rernu, ali pokriću ovako malo, evo, ovim pek papirom, da mi paradajz ne bi izgoreo. A da se lepo ukrčka. I za jedno pola sata dobit ćemo gotov ručak. Kao što vidite, starinske ćufte, starinski ručak, odnosno ili jelo ćufte na luku su gotove. Evo, pogledajte kako to divno izgleda, sočno, zaista preukusno. Ne traži mnogo vremena, ne traži mnogo truda, a zauzvrat zaista dobijete jedno predivno jelo. Pa, moj predlog je, vratite se starim receptima i obradujte stari svoje ukućane, jer nema tu nečeg što nije zdravo i što nije dobro. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Nadam se da ćete biti zadovoljni ovim receptom. Još se to puši, a predivno, verujte, miriše strašno, lepo i ukusno.
Pa, kao što rekoh, vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!